Pozdrav drugari, pogledajte kako je lep dan, prepun novih mogućnosti i avantura i gde god da se nalazi. E fuck you bitch! Kao što sam htio da kažem pre nego što sam nepristojno prekinut, nepoznata osoba, tako je na tebi mislim. Ja sam praistorijski Legolas, borac za pravdu i čast, ali uglavnom za novac i gde god da je potrebna pomoć. Ja neću biti tamo jer je opasno. Da li ste spremni za današnju avanturu? E pa ja nisam, idem da spavam. Da vidimo šta se dešava po našem selu. Ne, zašto si prestao da sviraš? Moraš još da vežbaš. Ko će da udara u to drvo ako ne ti? Nemoj da napuštaš tvoj položaj! Vrati se ovamo i sviraj ovo drvo sviraj! Mislim da je konačno shvatio da nije dobar, ali nema veze, idemo da nađemo našu bej. Ćao draga, ej! Ej, zašto neće da priča sa mnom? Dođi, nemoj da ideš! Tako je, dođi vamo! Ej, idem u lov, da li želiš nešto? Pa, ako ti nije problem, da li bi mogao da mi ubereš neko cveće? Nije problem, draga, ima da ti uberem cveće, nemaš brige! Hihi, nema da joj uberem, hehehe! O, gde si nabavio tu frolu, čoveče, pogledaj koliko je velika samo! Ej, napravi meni jednu! U današnjoj epizodi idemo u lov na pećinskog medveda. U prethodnim epizodama smo ubili medveda, ovo je pećinski medved koji bi trebao da je teži, pećinskog lava i tapira. Kao što znate, igramo na ekspert, što čini ovu igricu izuzetno teškom. Još jedna stvar pre nego što krenemo sa lovom, većina je pisala u komentare: Iki, zašto ne tejmuje životinje, znaš da mogu da se tejmuju, znam. Kao što vidite, imam ih pola tejmovane. U današnjoj epizodi, ako uspemo da eliminišemo sve životinje na vreme, ima da pokušamo da tejmujemo leoparda, jer kao što vidite nemam ga, tako da bi to trebalo da bude jako cool. Prva životinja na našoj listi je pećinski medved koji je udaljen skoro 2000 metara. Šta se ovdje dešava? Zašto se grejete i sedite ovdje? Zašto ne radite nešto? Da li vi izbjegavate posao? Da li mogu da vam se pridružim? Molim vas! Prihvatite me! I ja mogu da ne radim ništa po ceo dan! Kao što sam htio da kažem pre mog trenutka slabosti, imamo još 2000 metara, skoro tačno 1800 do naše prve životinje da je ubijemo. Imamo cvet ovdje. Inače, kako idem, samo skupljam ove stvari. Ne trebaju mi, ali znate, besplatno je, zašto da ga ne uzmemo? Drugari, kao što znate, ja sam ekspert lovac, tako da ću sada da vam dam par tipova. Prvo i najbitnije, uvijek morate da budete svjesni svoje okoline, kao ja u školi. Igore, da li slušaš? Naravno, profesorka, naravno da vas slušam. O čemu smo pričali? Otkud znam? Pusti me na miru, ženo! Samo hoću da spavam. Imamo neprijatelje ovdje, da li možemo da budemo tihi da ih tako eliminišemo, da nas ne vide? Tako je! Gdje si krenuo? Op, posrem te! Oh my god, tu te posrem, čoveče! Nemoj da ideš dole, ne, dođi vamo! Nemoj da ideš dole! Idemo ja ti da se družimo! Tako je, imamo event neki ovdje, ideš sa mnom! Tako ima, zajedno da rešimo ovaj moj event. Ovo je Bob inače, drugari, sada sam ga upoznao. Poprilično je cool drugar. Okej, evo ti ga, Bob, beži! Odakle ti sad ovdje? Ubosan god upe, nemate brige, rešio sam problem. Trebamo da skupimo ovo drva, ponestale su nam. Treba nam još jedno, ove čačkolice za zube. Tako da moramo da uberemo, ima ih još. U redu, najozbiljnije, ima ih previše. Šta možemo, možemo da im bacimo ovo. Evo vam, čele, igrajte se malo. Tako je, brzo sad mi da uberemo ovo drvo. I beži, o šta je ovo? Okej, imamo medveda, ali imamo i ovo. O, promašio sam ga, u redu, moramo da bežimo. Nema šta, iza nas je, blizu je, Jurinas medved. Da li vidite mini mapu? Iza mene je, restem da se okrenem, samo se ne okreći. Zigzag, oh my god. Oh, se otkinuo me je. Beži u zigzag. Mislim da sam si zvuko, nekako. Pojma nemam. Sad sam zastrašen, drugari. Najozbiljniji sam. Ovdje se nešto opasno čuje, ali ne mogu da vidim šta je to. Baš me zanima da vidim. To je lav! Ljudi moji, u pomoć! U pomoć, help! Drugari, gdje ste? Treba mi pomoć, ima da me ubije! I naravno, sad kada mi trebaju, nema ih nigde. Samo se healuj. Dole su, pomogli mi, čoveče! Moramo da ga ubijemo! Pećinski lav! Nisam znao da si ti! Gađaj ga! Utupe ga, gađaj! Beži, nemoj dozvoliti da pobegne! Moramo da ga jurimo, moramo da ga pratimo. Da, to je definitivno on. Brzo. Sad. Yes. Jest, pećinski lav. Jeste, pećinski lav. Yes, bio je ovamo čak. Izgleda da je se pomerio.
Ej, šta si mi to rekao, a? Smrt ikaka! Oh, kako su moji nekulturni ponekad. Inače, pećinski lav je rešen, idemo da nađemo pećinskog medveda. I došao je najbolji deo dana, a to je kada padne mrak i kada su životinje jako agresivnije nego obično i sve se teže vidi. I to je jako cool, samo da vam kažem, opazam kada padne mrak. Oh, ali je jako lepo. Drugari, našao sam tapira! Oh, nemoj da bežiš! Našao sam i tapira! Ne mogu da verujem! Zašto da, inače jedna stvar, kada padne mrak, životinje menjaju svoj položaj, više nisu na istom mestu. Da vidimo da li ima nešto, opimam ovdje još neki prolaz, da vidimo možda ima neki cool item. Ima samo torba jedna, nema ništa zanimljivo. Imamo vatru, da li ovo možemo da uzmemo, ne možemo. Ali dobro, to je bilo poprilično cool, ovdje bi sada trebalo da se nalazi pećinski medved. Samo da siđemo lagano, op. I evo nas. Pod zavesom mraka. Šta je ono tamo? Ono tamo šta god da je opasno i veliko je, beži vamo. Za sad sam samo našao ovog jaka koji je ljut na mene. Nemoj da me ubiješ. O, ima da me ubije, tako jako ima da me ubije da neću da znam šta me je ubilo. I u stvari ima da znam. Nema ga, otiše. Samo sam za sad njega našao. Evo ga, ide prema mene. Ubi ga pećinski lavu. On ne čuje morla. To nikad nije dobar znak, eno ga, gore je. Ima da nas napadne sigurno. O, on nešto ispred mene. Da! Beži glupa ptičurino! Fuck off! O, beži nazad! Nešto ispred mene uplašilo me, skrenulo mi pažnju. To je u stvari bio on. Ima da ga sačekamo, drugari. Ima da ga uparimo sa ovom tačkalicom za supe. Aha, kad spremim tačkalicu, bežiš! Tako sam i mislio. O, molim te, budi pećinski medved. Pećinski medved, please. Please, igrice. Molim te. Već dugo ga tražim i ne mogu da ga nađem. Jeste! Oh my god! Oh! Todo, kako si tako veliki? Da li smo ga ubili? Ne! Umri! Yes! Brzo skinuj ga! O, ne surfujem na njega! Da li... Cave bear skin! Beži povlačenje, zapalio sam se, beži! I jedna od najtežih životinja je mrtva bez problema, samo smo morali da je zapalimo i da ju baremo sa 4 čačkolice za zube i odmah je pala bez problema. Sljedeća životinja u redu, čuo sam nešto da je veoma blizu mene pre nego što sam ušao na mapu, ali moramo da nađemo leopard gdje se nalazi da bismo ga tejmovali. E, to bi mogao da bude problem jer ne znam gdje se nalazi. Ne, nije ovdje, da li gore možda? Evo ga, ovdje je! O, mora da se šališ, moram kroz ovaj kanal ovdje da prođem. O, o, izvini! Inače, nema bliže leopard! Ona je najbliži tamo, čak... Brzo tamo. U kom pravcu već treba da idemo? Treba da se spustimo, da pravo na dole, pa skrenemo desno, imamo tamo prolaz jedan. O, idemo ovako dole. Glupi pećinski medvedu! Fuck you, idem si! Niko neće reći da se druži sa tobom! Jer si tako strašan i opasan. Samo da ne poginemo. Please! Zašto sam doneo ono pravilo? Da nema fast travel? To nije dobro, Iggy! Zašto to radiš? Drugari, znate šta, nema šanse da stignem odavde do ovde, a da mi ovo plavo ne istekne. Moram da prizovem mog legendarnog Sabertoofa, tako je. Da imam ostam legendarnog Sabertoofa, u stvari nije legendarni, ali je jedna od najjačih životinja u ovoj igrici. Ima da ga uzjašem i da ovako brže stignem, jer ne mogu drugačije, nema drugi put, to je jedini put. I tako da postoji velika vjerovatnoća da ću dubenem pre nego što stignem tamo. Jest, naš sam put! U redu, kuco! U redu, moram ovo da pojedemo. Ima da nam da otpornost na ovaj otrov. Jer ne možemo drugačije da prođemo. Tako da je to poprilično cool. O, evo nas. Ponovo u zimskom biomu. Inače, ovaj deo mape je potpuno neprijateljska teritorija. Ovdje nema naši uopšte. Osvojio sam par outposta, ali nisam sve, definitivno imam orla. Fengi ga je totalno uništio. Fengi, šta to radiš, čoveče? Dođi vamo. Nemi u otrov da sediš. Imamo još te prijatelje, kao što rekao, ovo je sve neprijateljska teritorija, čekaj me! Evo ti jedi, nemoj da te ubiju! Ne znam da li imam cveće da to živim, ajde, ručkaj malo brže, da tu sjašem i da palim odavde! Nemamo vreme! U redu, idemo raš, samo raš! Vidimo se! Fuck you, bitches! O, ima ih jako puno, da li čujete vi to, jako ih puno ima! Samo pravo, ne svrti se! Haha! O! Blokirao nam je put! Gađa ih u dupe! Tako je! O ne, ima da umrem, brže, Fengi, bitch, samo malo prolaz, stvarno se izvinjavam, žurim na sastanak, već kasnim,
5 minuta! Oh, double kill! Idemo niz ovaj potok pravo na tole, levo ovde. Jako je dug put. Imamo ovde nešto, šta je to? To su elkovi. What the fuck, mislio sam da je to yeti. Bežite ljudi, čovječe, evo tamo elkovi se fajtaju. Ne želite da im se nađete na putu. Leopard, drugari. Ej, seri ovde. Idem da ga tejmujem, bacim u meso. Evo ga. Brzo iza njega. Ne, nisam hteo da se kliznem. Nemoj, Fenigi, nemoj da ga ubiješ. Nemoj da ga ubiješ. Ubijeve neprijatelje, nisam hteo da se kliznem u njega. Molim te, tejmuj ga, ovo je jedini pokušaj. Jeste. Nemoj, please, lagano. Nemoj da ga napadneš. Tejm. Miran, ima da umremo. Tejmovali smo ga. Leopard je naš. Yes, sad i ako umremo. Sve je u redu. Zapali ovo. Zapali celo ovo selo ako možeš, treba nam vatra. Zapali. Tako je. Yes, zapalio sam kuću, drugari. Moramo da povratimo cold. Dobro je. Ovo je jako bilo blizu, drugari. Ne mogu da verujem. Ovo je bila definitivno jedna od težih epizoda. Drugari, ako želite da vidite još od Far Cry Primal, ovo stavite like ili komentar i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao! Šta se dešava? Šta ima dole? Da li su dole slonovi? Mamuti! Upori ga u tupe! Ali ono tamo medved. Tamo produži pravo.